Gospođa Marija, kako ste vi i vaši ukućani reagovali na vest o dobijanju ovako vredne nagrade? Nisam verovala, jer nikad u životu ništa nisam dobila da nisam zaradila. Kako je sve to počelo i da li ste očekivali ovakvu nagradu? Ne, nisam, ali sam voljela vaša izdanja i od početka, od prve knjige koju ste ponudili na ovom tržištu sam vaš bila naručilac. Kao živi dokaz da se čitanje isplati, da li ćete učestvovati u sledećim narednim akcijama Mladinske knjige? Dok budem živa. Ja sam bio u parohiji, svetio sam vodice za Svetog Jovana Krstitelja i vidio sam da imam poziv iz Beograda. Ja sam okrenuo taj broj i javili su se ovde iz Mladinske knjige. Inače, ja koristim te knjige odavno, kupujem te knjige, odavno ipak se nisam pridao važnost, niti sam se iskreno rečeno ni nadao da ću da dobijem takvu nagradu, a onda mi je ovde gospođa Tijana rekla da sam dobitnik Renault Megane Berlina i rekla da traži odmah podatke moje lično iz lične karte. Ja sam stao malo zbunjeno. Dok sam sačekao malo da se smirim, ona je kaže, razumem vas, sačekat ću vas, pa izvadite ličnu kartu i čitajte mi podatke. Čestitala mi je, ja se zahvaljujem tako. Inače, mladinske knjige, iz Mladinske knjige, ja sam prvi put kupovao 76. godine. I dugo sam pratio ta izdanja, enciklopedijska sistematizovana saznanja, a za zadnjih 10 godina prva knjiga koju sam uzeo jeste o Jerusalimu. I sviđala mi se knjiga i tad sam dobio karticu Libris. Sve su dragocene, neverovatno, sistematizovane, mnogo osmišljene, korisne knjige, korisne za narod. Zahvalan sam za ovu nagradu, nisam je očekivao. Iskreno da kažem, ja vozim Fiću, 32 godine, imam različite knjige, ljubitelj sam knjiga i ja i moja deca i celokupna porodica. I volim ljude koji rade ovako, kao u Mladinskoj knjigi, što rade na izdavanju tih knjiga. Od mene neka imaju Božji blagoslov da tako rade. Nagrada je došla definitivno u prave ruke i zahvaljujem vam se na lepim rečima. Recite mi da kao živi dokaz da se čitanje isplati, da li ćete i dalje učestvovati u akcijama koje će sprovoditi Mladinska knjiga i Reader's Digest? Da, uvek ću pratiti, ne samo ja, pratit će i moja porodica i deca su zainteresovana i dobar deo mojih prijatelja, poznanika koji od tih mojih knjiga imaju praktičnu korist. Recimo kad je u pitanju lečenje nekih bolesti i tako, gde su sadržani, odgovaraju recepti, saveti i tako dalje, mnogi parohijani moji imaju veliku korist od toga.